si mi ništa ne uči. Pa za početak rame, onda ramenca. Leđa. Rame desno, imam osjećaj kao da ispada. Aha, aha. Duže, malo sam ga povredio. Kako, šta? Kad? Pa, jedno, 14. Aha, šta ti radi? Pa, udarje. Jel, aha. Vidimo. Či desno ramenca, a s kim su majtu sam? I levo i desno je nezgodno. Pa. Osjećaš ovo, da? Ovo ti je uzrok problema. T1. Nije ništa strašno. O kaj su ti formi? Radi to. I ne, stvarno su kaj formi, iskreno. Čim ne vidim. Pošao ti pa radim desnom rukom na Ivanu. Dižem teško, pa imam osjećaj kao da će da ispadne. Da, da, nije ti stabilno uopšte. Pa da. Imam osjećaj kao da preskačam. Ovo je sad što je bio, on nije imao sa levim ramenom. Kaže, bench, brate, nije moje rame, kaže. Da. Nemo uopšte sna, u desnom imam sve, a levo ništa, kaže. Ajde, sad ću vidjeti. Posle radi tu slakove. Ovo sve na glavu osjećaš. Da, tu niže malo, više. Da, više karuci ide, da. Ima i malo i tu, a? Ja sam malo što više razbijemo. Se već, ovo je fascija, u stvari navatala ti se grudva, koja ne sme bude tu. Ovo ćemo da je sklonimo. Osjećaš kako ne stera. Pa da, manje me boli sam. Da. Jel ima tu logike? Ja te stiskam jače, da? A manje te boli. Pa nema. Samo što mi trni ruku sada. Da, da. Sada će se ti od naleta krvi iz njega. Jel može od kičme da ti imaš osjećaj u grlu kao da imaš knjedlu? Kako ne? Evo ti slovno pogledaj, priđi ovu sliku pogledaj. Ja to imam. Čitaj. Kao da će to udaviti nekom koščurinom koju nemam. Vidiš, svaki nerv koji nerviše iz kičme ide u svaki organ. Očeo, u oči, u sve, da. I on, čim kičma nije na mestu, nerv je priklješten i znači ne dobije energije neki organ, je li tako? Tako. Razumeš? I svaki je za nešto. Ovo je za srce, ovo je gori za oko, ovo je za pluća. Znači može, vidiš to za sve. A? Što ga je prosto? Sad ramenom ideš skroz gore, rame guraš, e to, to, još. Dobro, ajde pusti, to. Pusti. Ajde sad. Diži. Eto ga. Još jednom. Super. Još jednom vidni, skroz. Jel otišu dole, a? Da. Pa ovo još gore. Levo još gore, jeste vi ovdje, da? To ljudi tek od mene saznaju. Šta ih se muči. Sada vidite moje. Ne mi presiraš, molim te. Mislim, vas dvojica ne presira. Kada si gledaš, ti si 90-u još. Da. Gledali smo, da. Da, jes. A što odbiti, bač? A.
tu. A nisi živio tu ili? Jesam, 10 godina. Aha, aha. A sam se rodio u gradu tamo još u osnovnom, pa sam više bio tamo. Aha, pa da. Živimo u Sopotu, tako da smo došli u Sopotu. Uuu, Milina. Idem tamo u vikendicu na Kosmenu. Ozbiljno? Da. Gore, top. Sad je krca tu. Da, da. Pokupovali svi. Sve. Mm. Nema više ništa. Pa kad su džaba isto je tamo. Pa bilo. Sad su digli cijene, sad možeš prodati košta. A ti imaš vikendicu? Kako se zove? Pre baba. Deset. Čekaj, prezor. Na D, ja mislim. Dučina, da. Dučina, Dučina. Pa on mene, niko neće da ide tamo generalno. Što? Street, čale, babu, no. Bove bi trebali bi. Pa da. Tamo je milijun. Sada je samo top. To vikendom, to ima škole, milijun ljudi se i dolazi iz Beograda, to je haos. Sad od kada je korona, nije pre toliko bilo. Da, da, da. Sad se aktivirali. Da. Zdrav život. Šako uglavno ne vjeru to. I ne. Mi dva radnika, jedan ima 150 kila, a on nije debel, nego lik sa sela iz planine neke, razumeš, grmaj, ja ga tu dohutio, krckam ga, razumeš, i priča s ovim drugim, rekao, brate, kako je njega krckam, o, kaže, ja, meni dalje nije jasno, o, se zbunio, razumeš, drugi. Pa da, tu treba ovo snagu, da tu. Više, da, i tehnik i kombinacija. Ćale su presili kukove oboje. Jel da? Pa dok mi su shvatili šta je, išli su redovno na neko nešto. Da, da, da. Oni su u Bosni nekog tamo, tetkim komšijama. Uh-huh. Ono čovjek namešta ono sve. Da, da, da. Samo ono bio. Pa ima jednu ruku, da. Reci. Ono, na nešto Ćale to 120 kilo, ono. Rane gore. To, skroz, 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 skroz. Desi dole. Opusti, eto. A još jedno. Kako je sad već ovo? Pa, bolje. Bolje. Ovo je zagrevanje samo bilo. Ovo. Samo zagrevanje. Čekaj, što snimci ne mogu da svi vide, nego samo zvuk, je li tako? Pa može, preko YouTube-a kad pustiš nego preko Face-a. Nego preko Face-a gledam. Face-a baku, ja? Aha. Samo... Možda nisi update-ova na Face-a i to. Ne znam, nije mi ja... To si meni našao, da. Ne, samo zvuk i zvuk. Lezi na stomak. Malo nazad glava, lepo. Eto, da ti bude udobno. Ako ti je udobno, možeš sa strane glavu. Samo bitno se opustiš maksimalno. A ti zgodno tako? Da. Udah, izdah. Još jednom udah iza. Koprica. Sad udah iza. Još jednom. Uči sad malo nazad da ti brada bude na stolu, još malo ti se.
Okreni se na leđa. Više nije, a? Joj. Savršeno. I ovo su prvi ljudi mislili da puca koska u kosku. Ja. Sad će da porasteš, Marko, više još. Da. Već je 2 cm u nogama veći. Eto. A posle ćemo i vrat malo da izdužimo. I to je to. 3-4 cm. Puti malo nazad, malo spod nazad, da to bude, evo, to je to. Da nam pomogneš, kao asistentkinja, samo držiš ruke ovako, ništa pretjerano jako, mada ti možeš svom težinom slova. To nije jako, da. Digni glavu, spusti, diš na nos, spojiš zube. Ne boli ništa. Osmeh sve govori, jel da? Delo je strašno, međutim. Ma nije strašno. Međutim, koliko je dobro, kaži, a? Sviđa mi se. Kaži koliko je dobro, a? Skoro kao kad sam skočio s bungee. A? Sam ti skačio. Devojka, ne može ti veruje. Ona je u šoku, prosto. Ja sam uplašena. Se šokirala. Udah, izdah, i onda udah i zadrži. E, hvala, ne moraš. Ne trebaš, ok. Hvala. Sad zadrži me, pomaži mi. Ne boli ništa, da? Ićemo ovako. Dobro strašno, a? Dobro je strašno. A ti ništa bolilo? Malo. U jednom momentu i onda... Kad si da nešto, ali ne, kad si cijelo. Pa da. E, sad ideš skroz na bok. Opusti glavu, tu ide nazad gdje ti zgodnije, udah, izdah. Samo dugo. Sve pomalo. Čekao sam i taj drugi, a? Sam ga našao. Aj, ustani sad polako. Prošli jednom 10 sekundi. Tako mi se... Tako je čopla sad u glavi. Kako je situacija?
Ne, diši, diši slobodno. To je normalno, normalno je. Jer ti se vrti, fali ti kiselnik malo. Kakva je situacija? A? Jel nešto koči? Ne. A nismo ni radili još rame? Ne. Kako je rame? Pa, ne skače. Nismo ga ni radili. A ili je boli, ili boli, ili drugačije? Okej, okay, da. Da. Ne boli me ovdje, ovdje oko vrata, ne boli ga uglavnom, kao da sam, sam najbolji. Da, da. Aj, sedi se. Uhvatiš ovako, eto, i sad lakat ka zidu nazad. Ovako, eto. Eto, opusti prvo grudku, sad. Ovako, tu ruke staviš, obe, eto, evo ličko. Sad opusti laktove glavu, laktove opustiš glavu, bradu, eto, leđa, udah, izdah. Što bi rekli za kutavanje? To boli nešto? Ne. Da. Znaš, šta imaš zadatak? Ovaj mišić ti oslabio, odnosno ostatak konstrukcije. Znači, trapez mora da ojačiš. To ti je zadatak. Može, jel vežbaš, kad treniraš nešto? Da, malo. Sad možda da odmoriš ovu, mislim, ne pretjerano. Znači, da ne pretjeruješ ovu nedelju. Više stjezanje i to može da radiš, ali ništa pretjerano. I koncentriš se najviše na jače tog dela. Jel okej, okay, ruke i sve to, ali ovaj deo ti je bitan, jer on ti drži ruke i vrat. I vežbice za ovaj donji deo. Znači, gornje krsta, donje krsta i onda si miran. I to je to. To je to. Krajnji utisak. Krajnji utisak. Oslobođeno, a? Prava reč. Totalno slobodno, je li da? Da. A da. Uff. Ajde, beži da se. Jaaa!